Pričat će ti jednom svašta, boljima se teško prašta, pile moje, pače moje malo. Naš sagovornik, urednik dodatka Beograd dnevnog lista Blic Ivan Mrđan, svakodnevno se obraća Beograđanima svojim čuvenim kratkim komentarima koji nezvanično nose ime BG Ja. Tako, na prvoj strani beogradske rubrike Blica možete pratiti tople životne priče, ali i britke opaske i zapažanja inspirisana Beogradom i Beograđanima. Svoju priču o našoj prestonici ovoga puta počinje u blizini Beogradskog sajma, gde je proveo deo svog detinjstva. Pa ovde preko puta se nalazi čuvena Udbina zgrada. Ona je napravljena negde 49. 50. godine i ja sam rođen u Vršcu, a moj otac je već bio sa službom u Beogradu, bio je vojno lice, radio je u takozvanoj državnoj bezbednosti ili OZNI, već kako se tada to zvalo. I anegdota je, u stvari, moja životna priča se sastoji u tome da je za doček nove 1950. godine u sadašnjoj skupštini grada u Starom dvoru, negde posle ponoći Ranković sišao da obiđe te bezbednjake i oni su manje više onako bili veseli, mada su to bila teška vremena, 49. 50. raditi u takvoj službi. I on je primetio da je moj otac nešto neveseo i pitao šta se neveseli. Oni su mu rekli da mu je žena sa detetom malim u Vršcu, tamo je živjela moja baba, i da je čeka drugo dete. I on kaže neka dođe on posle praznika kod mene pa da vidimo da mu damo stan. I onda je negde prošlo ceo januar, februar i jednog dana su pozvali komandanta te jedinice gde je bio moj otac i rekli mu da hitno on i moj otac dođu na raport kod Rankovića. 50. godine doći na raport kod Rankovića, to je moglo da znači ili Goli otok ili neka žešća kazna. I odmah s vrata je on otpustio ovog starešinu, a s mojim ocem otprilike vodio ovaj razgovor, kaže šta si ti mislio, napio se Ranković pa zaboravio, jel tako? I tako dalje, i kaže, e sad si sam kriv zbog toga, teo sam ovde da ti dam dvosoban stan, ali se umeđu vremenu izmolili za nekog živu i sad ćeš s njim da deliš stan. Tako da je moj otac tu i moja majka su delili stan u ovoj zgradi u broju 21 sa nekim živom i njegovom ženom Nadom nekih punih 4-5 godina. Posle toga, sticaj okolnosti, kad je moj otac napustio vojnu službu, najlogičnije mu je bilo da pređe preko puta i da dođe u ovu zgradu i da pita da li ima posla za jednog vrednog radnika. I tu je bila čuvena fabrika hartije. Tu je bila i pre rata. Negde 60-ih ili krajem 60-ih godina napravljena je nova fabrika hartije Nada Huji. A ovo je dugo stajalo zapušteno dok nije valjda uzeo Jugošped ili ko i napravio od toga neki prostor za svoje potrebe. U toj fabrici hartije su se upoznali moj otac i moja maćeha koja je kasnije došla da živi sa nama i sa mojim ocem i sa moja dva brata i kojoj ja dugujem veliku zahvalnost jer je ona došla i udala se za čoveka sa troje dece, sa tri muška deteta i punih 30 godina brinula o nama, dizala nas i školovala i tako dalje. Jedna divna žena koja je, ona je takođe bila radnica u ovoj fabrici hartije. A nju sam prvi put sreo tu iza. Zato kažem, ovo mi mesto nekako, evo sad budi neke uspomene. Tu je bilo čuveno kupatilo 600 pola. I onda je tata jedan dan došao i kaže, ajde, tad smo imali, bili smo samo ja i srednji moj brat Zoran, kao vodim vas na kupanje. I onda je kao slučajno naišla ta koleginica i onda je posle toga, nama nije bilo veliko iznenađenje kad su se oni, posle razvoda mojih roditelja, nekoliko meseci kasnije i uzeli. Sticam okolnosti, fabrika hartije je jedno vreme bila u sastavu Bigza. Pa je onda tako praktično i moj otac i moja majka su jedno vreme radili u Bigzu. Ne znam više, Bože, prosti, da li da strepim ili da stremim, da to breme posebnosti i na tebe nakalemim. Mnogo godina kasnije dogodilo se da sam ja, pošto sam jedno vreme radio u Socijalističkom savezu, u saveznoj konferenciji, to je bilo u zgradi CK,
prešao i došao na poziv Grujice Spasovića, koji je tada bio glavni urednik Duge, i došao da budem njegov zamenik, tako da sam pune 4 godine i ja radio u ovoj zgradi i bio, kako da kažem, radnik Bigza, ako tako može se kaže, u njegovim najboljim godinama. Bile su to godine kad je Praktična žena, recimo, imala tiraž od 500.000 primeraka, kad je Duga, recimo, pravila tiraže od 130 do 150 hiljada primeraka, imali smo jedno izdanje Galaksija, koje je takođe dobro išlo. Ukratko, bilo su to bolja i lepša vremena. Duga je imala jedan veliki uspon kad se pojavila posle, u toj takozvanoj novoj seriji, koju je radio čuveni Velja Vesović. I onda su oni imali jedan tiraž od 220 hiljada primeraka, ali u ono vreme su se pojavili razni soc-savezi i drugi, ovi zaduženi za kako kaže, moralno-političku podobnost, i oni su počeli da šalju razne urednike po partijskoj dužnosti u Dugu. I oni su jedan po jedan nekako srozavali Dugu, i tako je i Grujica Spasović, kad je došlo, bilo mišljenja da će onda upropasti taj list. Međutim, Grujica je došao iz Omladinskih novina i imao je dosta dobar šmek da povuče jedan broj mlađih ljudi, da angažuje jedan broj dobrih saradnika, i onda smo mi praktično, koristeći ono što je bilo dobro iz vremena Velje Vesovića, a to su bili Brana Crnčević, Kapor, šta ja znam, Pižon Golubović, čuveni novinar, onda šta ja znam, Miško Kalezić, Rajko Đurđević i čitava ta ekipa, onda u saradnju sa ljudima iz omladinske štampe uspeli smo stvarno za godinu dana da napravimo tiraž od 50.000 na 135.000. Veliki datumi, čekani, cifrani, kružićem crvenim. Tiho su minuli, ko oblak pamučni, na tornjem crkvenim. Priča Ivana Mrđena nastavlja se nešto dalje, na Adi Ciganliji, odakle se pruža pogled na Čukaricu, za koju ga vezuju mnoge uspomene. Pa, ispričao sam već da je moj otac napustio vojnu službu, i kad je napustio vojnu službu morao je da se iseli iz onog stana preko puta sadašnjeg sajma, pošto onda nije ni bio sajam, nego to pesak i kupatilo 600 pola. Sticajte okolnosti je teo da smo se opet u Savu pomerili malo uzvodno. Ovde nije bilo jezero, nego je tekla normalno Sava. Ovde su otprilike bile stare kuće, ovo se zvala Radnička ulica, kako se i sada zove, do tamo nekog dela koji su sada nazvali Oblaskih radnika, a inače se ranije zvalo Lazarevački drum. Mi smo se doselili ovde negde u jesen 1956. godine, i praktično moj otac i moja maćeha su ceo život kasnije proživjeli na Čukarici. Ja sam sticam okolnosti menjao razne adrese, pa sam i odlazio iz Beograda i vraćao se. Ali kad me neko pita odakle si, ko si, šta si, ja kažem Čukaričanin. Mi Čukaričani imamo jedan mali lakmus kako prepoznajemo stare Čukaričane. Ovde gore je ulica u kojoj smo se mi doselili, i ona se zvanično zove Narodnog heroja Hristijana Todorovskog Karpoša. Međutim, ona se nekad zvala Doksimova, i kad kažete da ste iz Doksimove i ovi klimnu glavom, onda znate da je čovjek sa Čukarice i da zna o čemu se radi. Tu je, kao što i danas, Banovo brdo se praktično završavalo na donjoj strani Požeške ulice i svih ovih solitera i velikih građevina koje se sada čine Banovo brdo nije bilo. Međutim, to celo naselje, recimo u našem dvorištu je bilo, šta ja znam, 4 porodice sa ukupno 20 dece. Prema tome, ovde je bilo mnogo dece i mnogo tih mladih ljudi koji su mislili da će da promene svet, takozvana radnička klasa koja je tada došla na vlast. I tako da je ovde Čukarica imala 2 škole. Ovde dole u Radničkoj je bila škola Đorđe Krstić, u koju sam ja išao, i nju smo zvali Donja škola, a gore je bila i dan danas je škola Josip Pančić. U zgradi škole Đorđe Krstić danas se nalazi neki magacin, i ja sam baš u ovih dana prolazio i pitao ako bi hteli nešto da snimamo. To je odmah obezbeđenje skočeno, ne dolazi u obzir, kaže, dok direktor ne odobri, tako kako već to kod nas ume da bude. A u drugoj zgradi, pošto škola imala 2 zgrade s jednim dvorištem, su izbeglice iz Bosne i Hercegovine, ljudi koji imaju svoju muku, i baš ne bih bez preke potrebe uznemiravao. Bilo kako bilo, glavna atrakcija u tom mom nekom, uslovno rečeno, odrastanju je i vezana za te susrete između donje i gornje škole, bilo u rukometu, bilo u fudbalu, bilo u nekim drugim stvarima u kojima smo mogli da se nadmećemo.
uglavnom su sportovi bili u pitanju. Međutim, ja sam imao tu sreću da sam bio, ajde kažem, ako sme čovjek da se hvali, dobar đak. Pa sam onda, sticajem okolnosti, 64. godine, kad sam bio u 8. razredu, bio proglašen za najboljeg đaka u ondašnjoj Jugoslaviji, što je na Čukarici značilo samo jedno. Pravo da prestanu da te zovu po nadimku i da počnu te zovu Ivice ili Ivane, već kako je kome odgovaralo. A nadimak nam je bio dosta smešan. Mi kad smo 56. u novembru došli u ulicu i Ćale je uzeo neki kamion da prenese to nešto sirotinje što smo imali i mi smo bili pozadi u kamionu i kako smo izlazili, bili smo mali, ja sam imao 7 godina, brat 5, a najmlađi 2. Neko nas je video i rekao, kaže, vidi, doselila se 3 klikera, zato što smo bili tako mali i sićušni i praktično ceo život sam i ja i braća imali isti nadimak, braća klikeri i već kako koga uhvati. Međutim, kad sam ja uspeo to da uradim, praktično sam tad stekao to pravo da me više ne zovu tim nadimkom. Al marim ja, to su samo kapi vremena, prosute košaka semena, po širokoj njivi gospodnjoj. Ovde je dosta važna, kako kažem, ko dolazi na Banovo brdo zna da se dolazi onim toboganom, ali se sa Banovog brda odlazi kroz onaj podvožnjak. Taj podvožnjak je bio neka granica Čukarice i mi bez preke potrebe nismo išli u grad. Ovde na brdu je bio jedan stari bioskop u koji smo uskakali preko ograde, mi klinci normalno, a to je bila jedna baraka u kojoj su se prikazivali filmovi, tek mnogo kasnije kad je srušena pa napravljena Šumadija, za koju smo mi onda ponosno normalno tvrdili da je najbolji bioskop na svetu, ali kad smo recimo čuli za neki film, mi smo rekli, ma doći će on na Čukaricu. I manje više uvek je bila priča, sve što je važno u gradu desit će se jednog dana i na Čukarici, tim pre što je kasnije, kad je Šumadija napravljena, tu je ovo pozorište na Terazijama počelo da prikazuje svoje predstave, tako da smo praktično dobili i tada i pozorište na Čukarici. Međutim, možda iz tog nekog, ajde da kažem, lokal patriotizma i zatvorenosti na ovom prostoru i u ovom području, ima jedna anegdota, bio je tu neki, u Lazara Kujundžića je stanovao neki zuja, lokalni neki sileđija, ali mislim nije bio sileđija, nego ovako jedan od tih lokalnih snagatora, koji je jednom prilikom meni rekao, kaže, Ivane, kaže, ti si jedini, kaže, Čukarice, malo ovako baviš se tim pisanjem i tim stvarima, kaže, ali, kaže, izneverio si nas, kaže, ništa nisi uradio za Čukaricu. Kaže, bre, ovi sa Crvenog krsta, kaže, imali jedan beli trolejbus i dve tuče, kaže, 11 romana o tome ima, kaže, a mi, kaže, tolike priče sa Čukarice i niko nikad ništa nije napisao. Ja sam sebi ponekad, ja ne spadam u ljude koji idealizuju svoje detinjstvo i žele od toga da prave sad neke lepe priče, ovde se strašno teško živelo. Ovde je bile su kuće, Sava je umela da poplavi, bilo je blato. I ja iz nekih razloga spadam u ljude koji, recimo kad je ovo urađeno, ovaj nasip, i kad je pregrađeno Savsko jezero, ja sam, evo, mogu vama prvi put da kažem, ja se nikad u životu nisam okupao u Savskom jezeru. Jednostavno, mi smo volili Savu, ovde su bila tri velika i poznata kupatila, Grafičarevo, Šećerančevo i Radovo, i mi smo se na tim kupatilima kupali, tu su bili oni bazeni u Savi, tu smo naučili svi da plivamo, i jednostavno, kad je jezero napravljeno, mi smo to doživjeli kao nekakvo skrnavljenje same Ade i čitave te neke priče. Ovde iza je fabrika šećera, koja se sad prodaje ovih dana, ako ste videli oglas, pošto prva prodaja nije uspela, su udarili dosta visoku cenu, ali za mene tu vezuje činjenica da smo mi, klinci s ovog kraja, isto kao što smo mogli da biramo između gornje i donje škole, mogli da biramo da ćemo igrati fudbal u Šećerancu ili Čukaričko. Šećeranci i Čukarički su tada bili u istom rangu. Čukarički imao igralište gde je sada pijaca na Banovom brdu, ko zna, tu je bilo igralište, a Šećeranac imao igralište odmah ovde iza ovog nasipa. Međutim, to naše igralište je stalno plavljeno i onda, dok nije napravljeno ono novo skroz tamo dole u Adi, mi smo praktično igrali dole na Lazarevačkom drumu na Proleterovo. Međutim, taj rivalitet između Šećeranca i Čukaričkog
je dugo bio, oni, naši prvi timovi su bili u istim ligama i zaista su to bile velike utakmice, ja se toga svega sećam i želja svakog od nas klinaca koji je ovde igrao fudbal bila je da zaigra za Šećeranac i Čukarički. Normalno, sa Čukarice otišlo nekoliko sjajnih fudbalera, pre svega Stanislav Karas i jedno vreme kažu da je Đajić stanovao na Banovom brdu gore, ali kažem, glavna je priča i glavni je motiv bio igrati u Šećerancu ili Čukaričku. Umarim ja, gde su sada davni nemiri? Ovde se nalazimo u Doksimovoj ulici, onako kako je zoveo mi stari Čukaričani. Ovde je bila kuća broj 18 u kojoj smo mi živeli. Mislim, ona se sastojala od 3-4 ovako male kućice slične ovima koje mogu da se vide u ovoj ulici, koje su još preostale. I rekao sam da je tu bilo 4 porodice sa ukupno 20 dece. Onda možete zamisliti zajednička česma, zajednički WC. I zato ja ponekad kažem, ne treba idealizovati detinjstvo i sad reći bilo je krasno i divno, mi smo se lepo družili i tako dalje. Mi smo se uglavnom igrali na ulici, jer tada je bila kaldrma ovde i praktično kola nisu prolazila. Mislim, to je bio događaj. Mislim, ovo sad velik gus saobraćaj. Bio neki Mikica Petrović stanovao na broju 5 koji je jedno vreme branio u OFK Beogradu i on je prvi kupio auto i kad Mikica dođe i prođe celom ulicom, to se dizala prašina i svi su znali da je, o čemu se radi. I stanovao je tu neki Bane Selaković, njegov tata je vozio kamion Magirus, pa su tog Baneta zvali Magirus, normalno kako je već kod nas bilo sa nadimcima. I to je isto bila atrakcija kada jednom u 10 dana njegov otac dođe s puta, to grmela cela ulica. Kažem, ovde će najverovatnije da se zida stambena zgrada. Ovo je fenomenalna padina, ide dole do ulice Lazara Kujundžića, divna kosina, i ima divan pogled na Adu, jezero i već ono koga toga. I moj kum Velja, koji stanuje tu u Ičkovoj ulici kod pijace, mi je rekao, kaže, ako ti ne budeš mogao, ja ću ti kupim jednu garsonjeru da se jednog dana vratiš i da gledaš, da stanuješ opet tu gde si nekad stanao. Prolaze gradom umorne bivše lepojke iz moje slatke mladosti, skrivaju bore, s linijom se bore, vreme im smiše pakosti. Mi se sad nalazimo u Turgenjevljevoj ulici. Ovo je neka granica između Čukarice i Banovog brda, mada se Lješka otprilike smatrala donjom granicom. Ovo je u vreme kad sam ja onako stasavao kao momčić, znači negde 8. razred, 1. razred srednje škole, bila Čukarička štrafta. Naime, te godine otvoren bioskop Šumadija, to je koji se nalazi u ovoj zgradi, tu iza je ulaz u njega, i ovde je bila jedna od prvih poslovne samoposluge C Marketa, evo sad ne radi, vidim, na Cvetnom trgu. Druga koja je otvorena bila je ova naša na Čukarici. I nekako sticam okolnosti zbog bioskopa, zbog samoposluge, zbog lepote ove ulice, jer i tad bilo puno drveća. Mi smo se subotom i nedeljom, uglavnom svi klinci tu šetali gore, dole, očijukali sa devojčicama i tako pravili te neke svoja prva, da tako kažem, iskustva. Ove zgrade su bile i u to vreme, što znači da ova ulica na neki način, evo, i posle 40 godina izgleda otprilike onako kako izgleda. Normalno sam posluga izgledala mnogo bolje. Tu iza nas je zgrada opštine Čukarica, u kojoj se venčao moj otac sa mojom maćehom, u kojoj sam se venčao ja, u kojoj se venčao moj srednji brat i u kojoj se venčao moj najmlađi brat. I kuriozitet je da je svima nama na tim svadbama svirao neki Sava Ciganin, koji je bio opštinski svirač. Znači, on je jedini bio u opštini i svirao na violini, tako da na fotografijama sa svadbe, ono dok čitaju matičari, ono kako su čitali nekad ceo zakon, imamo Savu Ciganina i moj otac i ja i moja braća. Tu niže je crkva Svetog Đorđa. Ona je na početku, kad se sa onog vijadukta krene ka Banovom brdu, koja je praktično bila naše dvorište, jer mi, ovde su bile gusto načičkane kuće, uličice i tako dalje, i praznog prostora za igru, osim onih ulica kao što je bila moja, gde nikad saobraćaja nije bilo.
prostora za igru u zelenilu, ono što bi se rekli danas parkovsko zelenilo, kako vole da govore ovi iz raznih struktura, kažem, imali smo jedino u porti. Međutim, problem većine nas je bio u tome što su naši roditelji bili što ateisti, što komunisti i što su verovali u vlast radničke klase i onda smo mi krišom morali da idemo za određene praznike, da uzimamo paketiće iz crkve i krišom da ih pojedemo pre nego što stignemo kući da ne bi bilo problema. I da se nikad ne vratim, da ih onakve zapamtim. Morao sam da se ocelim, kad mi je bilo 23. Kad govorim o Čukarici, kad govorim o Banovom Brdu, za ovu ulicu me vezuje dosta lepih uspomena, a tu je prilika, pošto je tu opština, i da objasnim kako je Čukarica uopšte dobila ime. Malo pre smo prošli, kad smo dolazili sa Ade na gore, pored kafane koja se sad zove Gušti Mora. Tu je nekad bila čuvena kafana Velika Čukarica i mnogi misle da je po njoj, mislim, Čukarica dobila ime. Međutim, malo niže je bila kafana koju su držali neka braća Čukur početkom, tamo sredinom 18. veka i ovog 19. veka, ja se izvinjavam. I posle se zvala Dva lađara u vreme kad sam ja bio mali. To je bila važna raskrsnica puteva za Lazareva, za Obrenova, za ovo. I seljaci kad su dolazili iz Beograda, obično su govorili jedan drugome, išli su na ove beogradske pijace i govorili su nađemo se kod Čukura. I tako je ovaj kraj dobio ime Čukarice. Ovde ima jedna isto zabuna. Na kraju ove ulice nalazi se jedna kuća koja je bila i u vreme kad sam ja bio dete i tad je bila prodavnica u njoj. I znam da smo nedeljom morali da ustajemo rano da kupimo mleko i da stanemo u red. I jedno, i pošto smo ja i braća naizmenično išli u taj red, onda bi spavali i čekali samo koga će otac da prozove. I kad kaže recimo Mićo, to je bio moj srednji brat, onda mi sretni nas dvojica, a on mora da ide u red za mleko. Međutim, jednom bilo neko krečenje, pa nas poslali po više mleka, jer se samo po dva dobijalo. I ovi ljudi videli da ćemo mi da uzmemo mnogo mleka i počeli da nam pričaju, kaže, kako vaše roditelje nije sramota, što oni ne dođu, šta jadnu decu teraju i tako dalje. I mi poverujemo tim ljudima, vratimo se kući i kažemo ocu i maćehi, kažemo, a oni nam ljudi rekli, vi nas terate da čekamo po mleko. I tad dobijemo i batine i vrate nas opet u red, ali više mleka nije bilo. Ali hoću da kažem da postoji zabuna da je ta kuća, kuća u kojoj je živio taj čuveni Matija Ban, trgovac po kome je Banovo Brdo dobilo ime, međutim nije. Kuća je bila na mestu sadašnje opštine, a preko puta opštine gde je sada onaj fast park, tu je nekad bila velika pijaca. Kasnije, kad je preseljeno igralište Čukaričko gore na Brdo, onda je pijaca preseljena na igralište, a tu je sad bilo jedno vreme neki park, a sada vidim da je veliki parking. Eto, to je otprilike razvoj ove... Deo priče zabeležili smo i u Požeškoj ulici, samom srcu Banovog Brda, gde se nalazi i čuveni bioskop Šumadija, o kome je već bilo reči. Jedan od razloga je i to što nismo mogli da priđemo starom vagonu u kome je Mrđan nekad stanovao, a koji je danas okružen sa svih strana novim kućama i zgradama koje su umeđu vremenu izgrađene u tom delu Banovog Brda. A priča je zapravo posvećena baš tom neobičnom vagonu. Ovde iza mene nalazi se zgrada u kojoj su se preselili moji roditelji i moja braća, a ja sam ostao od 73. godine da živim tamo u Doksimovi dole ulici i tamo sam živeo, u stvari to je bilo 69. a ja sam živeo do 73. godine u Doksimovoj ulici. Zašto je meni ova zgrada važna? Mom ocu su kao borcu nekoliko puta nudili stanove u braće Jerkovića, u Novom Beogradu, u Zemunu i tako dalje. Ali on je tvrdoglavo tvrdio, moram ja da dobijem stan na Čukarici kad smo se već doselili i ne mrdamo sa Banovog Brda i Čukarice. I onda je tako ispalo da je on negde 62. godine dobio rešenje i ova zgrada je bila svojevremeno predviđena za samački hotel. I tako je cela i koncipirana, vidite da ima stepenice s polje. Ona, i tu su stanovi na dva nivoa. Dole imate u prizemlju i prvom spratu, pa drugi sprat i treći sprat i tako dalje. Međutim, ovde je bila kuća nekog čoveka čiji ćošak je dugo trajao imovinsko-pravni odnosi, tako da smo, ono što se to tako danas zove, tako da smo se mi praktično šest godina, moj otac se šest godina kasnije tek i maćeha i moja braća tu uselili, a ja sam ostao dole da živim. Ja lično za ovaj stan i za ovu priču nemam nikakvog, kako da kažem, nikakvih
ličnih veza. Međutim, 73. godine su na sudu odlučili da ja nemam pravo da ostanem u onom našem starom stanu i ja sam se praktično našao na ulici. Međutim, tad sam već bio student, bio sam momak, teško mi se vraćalo ponovo da me Keva uveče propituje gde si bio, jesi prao zube, jesi prao ruke i tako dalje. I onda sam tu u Petra Lekovića ulici živeo godinu i po dana u jednom poštanskom vagonu. Ima svoju priču, ovde se u Blagoje Parovića ulici nalazi čovek koji je imao stan na četvrtom spratu, a žena mu je bolovala od astme. I onda oni preko leta nisu mogli da žive u tom stanu jer mu se žena gušila, a ravan krov je na toj zgradi. I onda je on na tom placu kupio taj plac u zelenilu i doterao je taj vagon železnički, poštanski, i oni su preko leta živjeli u tom vagonu. Imali su struju, vodu i tako dalje. Međutim, oni su se nešto razveli, čovek je, žena je otišla iz njihove te, iz tog braka i to je stajalo zapušteno. I onda je taj čovjek ponudio meni da ja sredim taj vagon i tu sam praktično godinu i po dana živao. E sad, tu sam se i oženio. Mislim, moja sadašnja supruga je došla da živi tu kod mene, a ona je, stanuje u jednu, njeni roditelji imaju vilu kod Zvezdinog stadiona i sad možete zamisliti njihovo oduševljenje kad su došli i prvi put u blatu, i bio septembar mesec, kiša bila to veče, kad su videli gde im je čerka došla da živi. Međutim, vagon je imao, za ono što ja kažem, bio je, evo sad prave te stanove od 36 do 40 kvadrata, vagon je imao ukupno 42 kvadrata, 3 metra širine, 14 metara dužine, podeljen na tri prostorije, imao je vodu, imao je struju i mislim da sam, ako ništa drugo, bar smo najbolje žurke u to vreme pravili u tom vagonu i u njegovom dvorištu. Mi smo bar imali putovanja, perone, suze, cmakanja, crveni pasoš bez mane što prolazi grane bez puno njakanja. Da, dnevnici 80-ti švrljani su na jarke razglednice, svet je lice šminka. Ja bih prvo rekao da je, kako kažem, ima mnogo ljudi na Čukarici koji zaista nikad nisu prešli podvožnjak. Odnosno, kratko vreme odu, recimo, završi neki zanat i onda se zaposle ili u šećerani ili u brodogradilištu koje je tada bilo dole na Savi i bez preke potrebe nisu išli u grad. Ja sam spadao u one retke koji su prešli podvožnjak i otišli da završe neki fakultet. Doduše, u početku sam studirao građevinu jer je kao sasvim logično bilo da dete sa Čukarice uči neku tehničku školu. Međutim, brzo sam shvatio da to nije za mene i onda sam krišom ispolagao diferencijalne ispite na Fakultetu političkih nauka i polako počeo da studiram novinarstvo. Negde na trećoj godini bio je konkurs večernjih novosti za mlade novinare i to je bilo negde pre 35 godina. Znači, u jesen 1973. godine bio taj konkurs i vodio ga je čuveni novinar tada večernjih novosti, kasnije jedan od osnivača Vremena, Ju Grizej. Taj konkurs je zapamćen po tome što svih nas 15 koji smo primljeni, bukvalno smo primljeni bez ikakve veze i bez ikakve intervencije posle žestokih testova i žestokog probnog rada koji je usledio. I tako da sam 15. decembra 1973. znači sad će još malo pa biti 35 godina, počeo da radim kao pripravnik u večernjim novostima. Sticam okolnosti, posle 5 godina rada u novostima i onda onog perioda, pomenuo sam već da sam jedno vreme radio tamo u zgradi CK i u Dugi, 1988. godine sam se vratio, ali sprat niže. Novosti su na trećem spratu, a ja sam se vratio u borbu. Bilo je to one godine kad je pokojni Stanislav Staša Marinković preuzeo da bude glavni urednik borbe i kad je počeo od tog nekad učmalog lista koji je deljen po vojsci, samo vojsci sa tiražom od nekih 15-16 hiljada primjeraka sve zajedno, da pravi novine za čitaoce, novine sa stavom, novine koje su dobro razumele ondašnju jugoslovensku krizu i okupio je jednu sjajnu ekipu novinara koji su otpadali iz drugih redakcija jer su dolazili u sukob sa tadašnjim režimom Slobodana Miloševića koji se polako učvršćivao ovde u Beogradu. Zahvaljujući tome, borba je negde do 90. godine uspela da se stabilizuje i deo tih nekih zasluga, ajde kažem, mogu i sebi da pripišem jer sam u avgustu 90. postao direktor borbe. Međutim, kao što uvek biva u životu, možete da radite sjajno neki posao u novinarstvu i tako dalje, ali ako nema jedne kapisle
koja će da vas podigne i da nešto napravi, onda ta priča uvek ostane neispričana. U našem slučaju, to je bio 9. mart 1991. godine. Borba je tog dana napravila vanredno izdanje, iako nije, 9. mart je bio subota, a mi smo napravili vanredno izdanje koje je išlo u nedelju, smanjili smo format, promenili smo glavu lista i nekako i onim ljudima koji do tada nisu shvatili kolika je to velika promena, stavili smo do znanja da su to sad potpuno nove novine. Bio je to vreme velikog entuzijazma i poleta u redakciji. Šta da kažem, svi zaposleni su uveče išli da prodaju, pošto su bile one čuvene studentske demonstracije tu na Terazijskoj česmi i po gradu, išli su da prodaju novine. I ja sam izuzetno ponosan na taj period 1991-1992 godina, kad sam ja bio direktor Borbe, jer je u to vreme Borba, to su jedine dve godine u istoriji Borbe, kad je Borba živela od svojih para. Da tad, onda su došle 90-te, tužne i nesretne, fobične u učbenike i u čitanke, ušle su bitange, da, obične. Kasno je da se paniči, dali smo šansu da se ludilo ozvaniči. Ovde, recimo tu negde gde je sad spomenik Pašiću, koji u to vreme još nije bio, nego se ovaj trg zvao Trg Marksa Engelsa, mi smo 1990. godine postavili jedan Alfa Romeo. E sad, tu je on stajao čitavo leto, a bila je to čuvena nagradna igra Borbe koja se zvala Toto Mondo. Oni koji danas idu po Beogradu u kladionice, klade se i tako dalje, verovatno će im biti smešno da je neko još te 1990. godine, kad u Beogradu nije bila ni jedna kladionica, mislim da Atlantik počeo da radi negde tek 96. da je neko izmislio klađenje za, mislim, praktično za ih. Mi smo se, tad je bilo svetsko prvenstvo u Italiji, to je poslednje na kome je učestvovala Jugoslavija, i mi smo želeli da iskoristimo to interesovanje, napravili tu nagradnu igru gde su tražili od učesnika da pogode redosled prve četiri ekipe i za to su morali da plate 50 dinara. To danas 50 dinara možda izgleda smešno, ali to je bilo 7 maraka otprilike, pošto je tad marka bila 7 dinara, bilo je to vreme Ante Markovića i dobitnik u to vreme je dobio 800.000 maraka čistih para, a svi oni koji nisu pogodili učestvovali su za robne nagrade i taj Alfa Romeo otišao u jedno selo u okolini Priboja. To je sad jedna dosta isto tako zanimljiva priča. Moji neki drugari koji su onako ispod žita hteli da smuvaju tu nagradu, pa su već imali i dobitnike i tako dalje, bili su se dogovorili da jedan poznati fudbaler izvlači, pa da mu u pogodnom trenutku gurnu tu dopisnicu sa tim podacima. Međutim, desilo se sledeće, da sam ja to dočuo i onda sam preko drugih drugara doveo Prosinečkog i mi smo izvršili izvlačenje pola sata kasnije i zaista je dobio jedan seljak iz okoline Priboja. Mnogo godina kasnije, kad su već ovi ratovi bili na našoj teritoriji bivše Jugoslavije, jedan čovjek mi je ispričao da su Alfa Romeo tri puta menjao vlasnika, kako koja vojska osvoji selo, oni uzmu pa goteraju negde drugo, onda ovi dođu i kaže, malte ne, u čitavom tom kraju bila je poznata i bitka za Alfa Romeo. Semenkare, cigoše, trubače, burek, ulične pišače, nek mi moju lepu varoš vrate, ne volem. Sa Ivanom Mrđanom razgovarali smo prirodno i o listu Blic, gde je urednik iza koji piše već skoro deceniju. Redakcija Blica ostala je gotovo prazna kada je 2007. obeležen jedan neobičan jubilej, objavljivanje njegovog 1000. haiku komentara, kako još popularno nazivaju Mrđanove tekstove u beogradskoj rubrici. Tom slavlju su se pridružile i mnoge kolege iz drugih medijskih kuća i drugi njemu dragi Beograđani, a od tada je napisao još mnogo novih komentara. Kada ga porede sa Duškom Radović, skromno se ograđuje od toga. Kako kaže, uzor mu je bio Jovan Hadži Kostić, čije su originalne rečenice objavljivane u najboljim danima večernjih novosti, ostale da žive u svakodnevnom govoru i danas. Ja sam malo pričao o svom radnom veku i jedna od glavnih karakteristika tog mog radnog veka je bila da sam manje više po 4 godine provodio u firmama. Bio sam u novostima 5 godina sve zajedno sa vojskom, pa 5 godina u Socijalističkom savezu, zatim 4 godine u Dugi, 4 godine u Borbi, 4 godine sam bio direktor nedeljnika Vreme. Onda sam jedno kratko vreme radio u Danasu, pa sam jedno vreme bio čak i bez posla. Znači, godinu i po dana sam, jedini posao mi je bio da idem za ženu koja je imala u to vreme prodavnicu, da idem na Kvantašku pijacu, da kupujem krompir. Jednostavno nije bilo drugog posla za mene.
Sticam okolnosti, Blic je tada bio u Beograđanki, jednom prilikom u gradu sreo sam se sa Veselinom Simonovićem, pitao me šta ima, ja rekao, eto, nemam posla. On mi je rekao, kaže, pa što ne dođeš? Ja kažem, bio sam dva puta i tu ima neki portir Jože i danas radi u Blicu, ali me Jože nije pustio. Jednostavno čovjek je dođe i kaže, koga tražite? Ja kažem, Veselina, kaže, na sastanku je ne možete. I ja odem šta da radim, ne. Tako da sam u Blic možda došao godinu dana kasnije nego što je trebalo, ali sam se zadržao 3-4 godine duže nego što sam ikad bio u bilo kojoj redakciji. Evo sad je već 9. godina kako sam u Blicu. Sad su delili satove ovima koji su 10 godina u firmi. Ako ostanem još neki mesec, izgleda ću ja iduće godine dobiti taj sat. U Blicu već 5 godina, isto će biti sad u decembru, neka meni godišnjica, evo, nakupila mi se ti godišnjica u decembru, već 5 godina uređujem beogradsku rubriku. I imamo dodatak Blic Beograd, naše izdanje ovo beogradsko, odnosno onaj deo novina koji se prodaje u Beogradu, ide u nekom tiražu između 85 i 100 hiljada primjeraka, tako da 100 hiljada Beograđana svaki dan pročita sve ono što mi pripremimo i pročita nešto što ja već pišem 5 godina iz dana u dan i do sada se nakupilo više od 1300 tih mojih komentara koje mi interno zovemo BGA, pošto kao, i ja stalno govorim da sam ja, da je to neka sa Beogradom na ja veza koju sam uspio da uspostavim. U tim komentarima ja manje više pokušavam da i pričam ono što sam video, što sam čuo, što su ljudi, pokušavam nekad da se pravim pametniji nego što jesam, ali čuo sam od dosta ljudi da to ima svoju publiku, da ljudi to čitaju, da prate i čuo sam od ljudi iz našeg marketinga da je prostor oko te moje rubrike postao ekskluzivan prostor u Blicu, što je opet neko saznanje. Tu Blic se sada nalazi na 5 spratova ove zgrade. Da li ćemo ostati ovde, zavisi od sudbine. Ovo je nekad bila zgrada Inexa, čuvene firme koja je bankrotirala i tu ima samo par kancelarija, ti stečajni upravnik i već ko to radi. Ova cela zgrada je na prodaju. Ovde je inače u međuvremenu i redakcija Presa. Kažem, ja nije samo stvar u tome da pripremim taj dodatak i da radimo to što radimo, nego se, kao što i u drugim redakcijama, beogradska rubrika služi za kao velika škola mladih novinara i ja sam za ovih 5 godina, ajde kažem, što Blicu, što Blicovim izdanjima, što ostalim kućama, jer su neki požurili da odu, napravio jedno 20-ak dobrih novinara i još jedno 50 onih koji su bar nešto naučili o ovom zanatu. Ako ništa drugo nisam uradio za sve ove godine kad sam radio, to ću smatrati za veliki uspjeh. Evo lepo onda krvoločne pse i gospodare, nađubrene trotoare, maskirne karnavale na penđer. Ne volem one lopuže što voze tuđa kola, znaju azbuku do pola, miču uz nama dok sriču pejđer. Razgovor smo nastavili nešto dalje, u restoranu Palilula, jer kako kaže Ivan Mrđan, beogradske kafane zauzimaju vrlo važno mesto na njegovoj ličnoj mapi Beograda. Ja ne mogu da kažem moj kafanski Beograd, jer to je moj Beograd. U pravom smislu te reči, ja nisam baš preterano išao na pozorišne predstave, fudbal sam volao, išao sam na utakmice i nisam išao na ono što se danas zove kulturna dešavanja, ali čitav radni vek i čitav svoj neki, uslovno rečeno, stasavanje u ovom gradu, sticanje prijatelja, neke iskustva, neki doživlje su vezani za beogradske kafane. Svoju sadašnju suprugu sam upoznao u bifeu Central u Čikaljubinoj ulici, davne sada, 73. godine, tog bifea više nema. Onda smo, prošle godine kad smo slavili 35 godina, ne ove godine, 14. aprila ove godine smo slavili 35 godina upoznavanja, a Central je bio poznat po kolenicama, prebrancu i kako se zove, kupu salati. Onda su nam ovde lažirali u ovom restoranu Palilula, koji se nalazi preko puta redakcije Blica i u koji ja dolazim već evo ima jedno 3 godine. Onda su nam napravili taj jelovnik iz Centrala, tako da smo mi obeležili tu svoju godišnicu. Posle toga ima čitav niz ugostiteljskih objekata, kako se to zvanično kaže, u koje sam rado odlazio, a koji danas nisu. Pomenut ću samo neke, jer bi bilo dugačko bi trebalo, mogli bi pravimo posebnu emisiju o tome. London, koji je sada u blizini studija B i Beograđanke,
koji je sada kladionica, nekad je bio jedna od najpoznatijih gradskih kafana sa poznatim ribljim restoranom dole. Ovde dole niz 27. marta, na uglu 27. marta i Takovske, nekad se nalazila čuvena kafana Morava, preko puta je bila Gružanka, iznad Morave je bio Bife Cer, ispod je bilo Takovo. To su četiri kafane u koje sam ja takođe dolazio sa drugarima ovde iz kraja Dalmatinska Draže Pavlovića, sa kojima sam se intenzivno družio i sa kojima se i dan danas družim, ali više nemamo gde da odemo. Kad sam radio u Omlinskim novinama jedno vreme kao spoljni urednik sportske rubrike, Omlinske novine su bile preko puta Madere, koja, hvala Bogu, još postoji, mada je malo fancy mesto, Bulevar Kralja Aleksandra, tad se zvao Bulevar Revolucije 52, a išli smo u Grgeč. Grgeč je sada ona zgrada u dijagonali od Pravnog fakulteta u kojoj se nalazi Raiffeisen banka. I kad bi tako sad nastavio da pričam, došli bi do... Palilula je bila kafana i nekad je zauzimala maltene do pola ove ulice. Je bila, imala je baštu i tako dalje, ima svoju neku istoriju. Kad je ova zgrada građena u kojoj se ova kafana sada nalazi, namenski su je pravili za kafanu. Tako da ovde možete bukvalno da pucate iz pištolja, čovek iznad gore ništa ne čuje, jer je tako dobro urađena zvučna izolacija između ovog prostora i gornje kafane. To sam nekoliko puta i ja zloupotrebio, pa sam ovde na ovom mestu proslavio hiljaditi komentar koji pišem u Blicu 13. septembra prošle godine. Ovde sam proslavio rođenje mog unuka Pere u martu ove godine. Ja, osim Pere koji ima sada već 7 meseci, veliki dečko, imam unuku Tamaru od 8 godine. Moji čitaoci moje rubrike znaju sve o Tamari, i kad se zaljubila, i kad je krenula u školu, i kad je išla u vrtić, i kad je promenila školu, i tako dalje. Tamara je jedno divno dete. I imam tri ćerke, Milenu, Maju i Marinu, o kojima takođe čitaoci moje rubrike sve znaju. Hoću da kažem da kafana i porodica, ako se na pravi način povežu sa pravim prijateljima, mogu da budu ambijent u kome može da vam bude samo lepo. I ja ne vidim drugi prostor izvan kuće u kojima ljudima može da bude toliko lepo kao u kafani. Palilula je jedno od zaista dobrih i retkih mesta u Beogradu koje to omogućavaju ne samo meni, nego mnogim ljudima koji ovde dolaze. Al tebe volim, to je fakat, ti si mi ljubav jedina. Prodaću onu našu kućerdu na lakat, ma neke sto put dedina. Da kupim četir konja besna, da ih u oblak upregnem, pa s tobom ti nas niko ne zna, uteknem.